kakvo je ovo pismo? Ko piše ovo pismo? Od koga piše ovo pismo? U kom smislu piše ovo pismo? Čekaj da malo bolje pogledam. Ogledalo, ogledalo. Ovu epizodu serijala Čitanje pozorišta počinjemo u Beogradu. Nastavit ćemo je u Novom Sadu na Sterinom pozorju, a završiti u Temišvaru na Međunarodnom pozorišnom festivalu. Još malo pa kao u nekom drumskom filmu, ali nije. O pozorištu je reč. Tekstualni predložak za predstavu Nečista krv nastao je po motivima iz stojmenog romana Borisava Stankovića. Odrednica po motivima ukazuje na jedan od legitimnih dramaturških pristupa proznom delu u nameri da se ono iscenira u pozorištu. Takav postupak, između ostalog, podrazumeva odabir jednog ili nekoliko tematskih čvorišta romana kao dominantnih za pozorišnu predstavu koja će nastati. Ponekad i ispisivanje bezmalo nove strukture koja, manje ili više, proishodi ili se oslanja na korpus tema, ideja i motiva romana, a ne retko ih nadilazi i razvija, dok neke potencira, druge zanemaruje. Ako je reč o delima napisani pre stotinu i više godina, kao u ovom slučaju, jedno od osnovnih pitanja za autora dramatizacije jeste i to šta savremenoj publici danas znači roman koji je polazište za pozorišnu predstavu, koje su teme i motivi aktuelni za savremenu publiku, ko je i kakva je danas Sofka Efendi Mitina. U pravu ste, nekako to jeste po motivima Bore Stankovića, tako da ona se razlikuje, ali od samog romana, ali s druge strane danas bi to nekako, možemo kažemo, bila svaka devojka, može da bude, ali je njena situacija toliko specifična i njen karakter da ne možemo to dokažemo. A pre svega mislim na situacije u kojima se ona nalazi. Nekako kad sam sa Milanom Neškovićem, rediteljem, pričala kakva je ona osoba, onda smo pošli od toga šta se njoj dešava, da bi mogli da dođemo do toga kakav je to lik i šta drugi govore o njoj. I nekako svi za nju kažu ona je takva, ona je birala takav život, ona nije dozvolila da se uda za nekoga, ona nije pristala, ona se nije podredila porodici, društvu u kom se nalazi. Da, znači ona se razlikuje od njih i tako kad sam nekako osetila njih, kad su oni uspostavili svoje likove, ta njena porodica i okruženje, onda je meni bilo jasno šta je ona u suprotnosti sa tim. Dakle, neko ko je protiv, ajde da kažemo, društva u kome živi, porodice i nekih konzervativnih razmišljanja. Idi od njega, ostavi ga. Moraš da ga ostaviš. Autorka dramatizacije Maja Todorović opredelila se da u prvi plan istakne nasilje nad ženama, u svim pojavnim oblicima, od psihološkog do fizičkog, od nasilja u porodici do nasilja u braku. Naravno, nema Stankovićeve Sofke bez priče o suspregnutoj, neoslobođenoj strasti, prkosu i ponosu, snatrenju o slobodi i visokim idealima, predavanju i podnošenju tragične linije života. Neizrecivo, ono što možda nije moguće opisati rečima, ali je moguće videti i osjetiti na sceni, u živom kontaktu s fiktivnim likovima romana, nije emaniralo iz predstave reditelja Milana Neškovića. Iako su i tekst i predstava oslobođeni grubog realizma, patetičnih izliva i patosa, pustog turskog i folklorističkog nasleđa, iako se govori književnim, a ne lokalnim jezikom juga
iako su likovi odenuti u savremene kostime sa odmerenim, stilizovanim referencama na epohu, nije do kraja jasno kojem vremenu pripada priča o Sofki i kojoj se publici obraća. Gledali smo pozorišnu priču o strasti i ljubavi bez ljubavi i strasti. Na stranu pojedina trivialna rediteljska rešenja, iako ih je u ovoj predstavi ipak manje nego u nekim ranijim ostvarenjima istog reditelja. Tekstualna neizdiferenciranost i rediteljska nedoslednost zadali su najviše muka glumcima u opredeljivanju za stil igre. Iz Nebranog rožđa najbolje su izašli Nebojša Dugalić kao Efendi Mita i svakako Jovana Stojiljković kao Sofka. Ovo je jedna u nizu značajnih uloga koje je ova krhka, a snažna, izražajna, senzibilna, upečatljiva mlada glumica odigrala u poslednje vreme u pozorištu, na filmu i televiziji. Šta je suština tog njenog prkosa i bunta? Onda i danas. Oseća tu nekakvu samostalnost i neku žensku odvojenost, iako raste u okruženju gde bi to trebalo da se dogodi. A prosto njena porodica i ta tradicija, ali pre svega porodična neka teskoba dolazi i do nje. I ona koliko god želi da se razlikuje od njih, ona zapravo osjeća da je duboko sve to i u njoj. To što nosi njena porodica i porodično stablo. Od sad malo štedljivije budi sa devojačkim svojim prisustvom. Ukratko, čisto i jasno. Ofelija i Sofka, na izgled potpuno antipodni likovi, a pre svega antipodni karakteri. Međutim, moj je duboki utisak da one imaju nešto zajedničko. I po mom mišljenju to je, recimo, žudnja. A žudnja je po definiciji vezana za nešto nedokučivo, zapravo neostvarljivo. Kako vi razumete i da li možete vi da dovedete u vezu oba dva lika? Ove dve junakinje. Da, pa onako intimno zaista su mi nekako i najvažnije uloge prosto do sada u mojoj, ajde da kažem, pozorišnoj karijeri. I nekako sam se podjednako obradovala kad sam čula da ću igrati i Ofeliju, a i Sofku. One su, da, zanimljivo je to, ta žudnja i nekako ta želja da se ostvari ta velika ljubav o kojoj obe sanjaju. S tim što su one, ajde da kažemo, različitih godina, sem tako da se to i razlikuje i prosto epoha je u pitanju što se Ofelije tiče. Ali i nekako različiti karaktera. Da, da, da. A i drugačije smo postavljali što se tiče mojih razgovora sa rediteljima ova dva junaka, tako da nekako ih ne osjećam toliko. Isto zato što je Ofelija od uvek znala ko je taj. I ona je nekako bila usmerena u toj želji i žudnji. A što se Sofke tiče, ona je neko ko je bio neodređen u tome dok nije prosto se na kraju ostvarila odnos sa Tomčom. Ali ono što je velika razlika i što je meni bilo zanimljivo kod Sofke, svi ti neki nekako glavni tragični likovi stradaju. A što se nje tiče, ona nekako ne doživi taj kraj, nego nastavi da živi tako u tom bolu i patnji. I to je ono što je meni bilo nekako najzanimljivije i najtragičnije kod nje. To smatra i za mog, za prohtev krvi. Dobar deo likova koji ste do sada odigrali u pozorištu, na televiziji, na filmu, imaju nečeg erotskog u sebi. Dakle, postoji ta jedna doza erotske emanacije, seksepila, ili ako hoćete, erotske inteligencije, kako je recimo imala baronica Castelli. I sad kad pogledam tu vašu, da kažem, krhkost, onda se pitam da li je to zapravo onaj šekspirijanski univerzum u Orahovoj ljusci ili nešto drugo? Nisam sigurna, ni ja.
mislim, da, lepo ste to primetili. Ovaj, do sada sam zaista imala tako nekako se nameštalo i ponude, a s druge strane nisam nikada gledala samo onako jednolično na uloge koje igram i na prosto situacije u kojima se ti likovi nalaze i da li postoji to erotsko u njima. A nekako kad igrate ženu, to nas još na akademiji uče kao mlade glumce i glumice pre svega, da treba da prevaziđete taj stid i da radite na sebi kako biste mogli sve neka polja, pa i to da osvojite i da pustite. I ja sam sad već u godinama kada igram takve uloge koje prosto se nalaze u takvim situacijama i to je ono što je meni zanimljivo, uvek ta kombinacija upravo te krhkosti, ali i zavodljivosti i kod Sofke je to ta neobuzdana erotika i strast, zato što je ona u godinama, mislim ja sam u tim godinama, samo što još uvek nije imala muškarca i nekako je onako jako bilo zanimljivo igrati to nešto, ali ne na onako eksplicitno pokazivački, nego prosto da se to nešto treperi sve vreme na sceni u njoj. Razgovor o Sofkinom buntu i prkosu odgovarajući je uvod u priču koja sledi. Ovogodišnje Sterino pozorje proteklo je pod sloganom Bunt ženski rod. Dve godine pošto su članovi sada već legendarnog žirija pokušali, na ne baš primeren način, ali valjda u najboljoj nameri, da prodrmaju našu učmalo zaparloženu, samobitno samodovoljnu pozorišno-umetničku scenu, a godinu dana nakon takozvanog prelaznog perioda koji je dodatno umrtvio naš najznačajniji domaći pozorišni festival, 64. Sterino pozorje nije donelo ništa novo. Tome se ne treba čuditi niti nad time jadikovati. Tu smo gde smo, to smo što smo, u pozorišnom i društvenom smislu. Kao da je to hteo da nam poruči i selektor svojim šarenolikim izborom koji je, koliko toliko, tematskom doslednošću dobrano srušio estetske standarde na kojima bi trebalo da počiva savremeno referentno pozorište. Praznikavi okrugli stolovi, odsustvo iskrenog dijaloga i polemike, uglavnom osrednje i jedna i po kvalitetna predstava i uprkos tome pune pozorišne sale, to je juče i danas našeg veselo-tužnog pozorja na kojem svako od nas, kao i u životu nasušnom i ubogom, igra neku od namenjenih ili odabranih uloga. Pantareji. Ali se ništa ne menja. Pomalo tužno. Mlitavo svakako, bez strasti, bez iskre. Sporazumno prećutno, nice and easy. I bez talasanja, molim. Sterino pozor uvijek izaziva različite komentare i to nije loše. Čak ja mislim, ako se ne dese neke tako napete situacije, afere, uslovno rečeno, ne bi bilo loše ih izrežirati, da se malo našalimo. Naravno, ono što se desilo pre dve godine ostaje u istoriji pozorišta i Sterinog pozorja, ne baš previše svetla tačka i možda je bolje da i ostavimo to u istoriji. Ove godine, eto, desilo se da je Sveto Jovanov očigledno izabrao predstave za koje malo ko može da kaže zašto su tu ili zašto neke druge nisu tu. Ima pojedinih, naravno, nijedna selekcija nije savršena, ali očigledno je napravio dobar balans. Ono što jeste činjenica da su to raznovrsne predstave, da tu imamo različite pozorišne estetike, da su one i žanrovski i stilski različite, naravno imaju tu jednu zajedničku temu, većina njih. I u umetničkom smislu su prilično relevantne. Naravno, u jednom novom referentnom sistemu neka od njih otkrije i poneku bolju stranu koju nismo videli u možda premijernom izvođenju, a možda poneka i neku slabost koju nismo primetili.
Ove godine mi zapravo imamo tri klasična dramska teksta, jeli u tom punom značenju te reči. To su tekstovi Vide Ognjenović, Maje Pelević i Tanje Šljivar. Imamo naravno i nešto što jeste nastalo na osnovu dokumentarističke građe i ozbiljnih dramaturških postupaka, tu pre svega mislim na Miru, predstavu Mira, i ove druge predstave koje takođe su ili dramatizacije ili su preispitivanje naše klasike. Ali da se zadrže možda na ova tri savremena domaća dramska teksta, naše tri spisateljice, koje su opet vrlo različite. Dakle, imamo Tanju Šljivar kao predstavnika od ove tri najmlađe dramske spisateljice, koja se u svom poznatom maniru bavi fenomenom koji je uslovno rečeno istinit. Na drugoj strani je Maja Pelević, koja je u Bolivudu promenila, donekle, bar po mom mišljenju, svoj rukopis dramski, i ona sada više nije izrazito, jeli, društveno angažovana i aktuelna kao što je to bivalo u nekim prethodnim tekstovima. Naravno, ima i ona tekstova koji su malo se odmakli od toga, tu pre svega mislim na Skoči djevojku. A u ovom tekstu ona naravno se bavi tom estetikom kiča, i, jer Bollywood, šta je Bollywood, jeli, trash i slično, ali je to jedna žestoka satira i analiza i savremene civilizacije na kraju krajeva. I naravno tu je Vide Ognjenović sa svojim malo tradicionalnim pristupom. Taj tekst jeste studija mentaliteta, duhovit, taj vrcav i sočan jezik koji odlikuje većinu njenih dramskih tekstova, i bavi se naravno i tim zabludama na političko-ideološkom nivou koje su traju od Drugog svetskog rata, a koje nas prožimo i dan danas. E sad, naravno, na sceni to malo drugačije izgleda nego kada se drame čitaju. Čini mi se da je ovo pozorje možda ponajbolje unazad desetak godina ili možda i više pružilo jednu realnu sliku onoga što se dešava u našoj savremenoj dramskoj književnosti, u preispitivanju naše klasike, i pokazalo zapravo gde je naše pozorište danas. Apsolutni pobednici 64. sterilnog pozorja su dve predstave reditelja Andraša Urbana po odluci stručnog žirija Hasanaginica Novosadskog pozorišta i po odluci žirija kritike Mira Bitev teatra. Zasluženo i, dodao bih, bez ozbiljnije konkurencije. Sterilnu nagradu za tekst savremene drame dobila je Vida Ognjenović, zasluženo i takođe bez ozbiljnije konkurencije. Pošto je pozorje ipak festival domaćeg teksta, da dopišem i to da su autorke mlađe generacije, kao i predstave po njihovim tekstovima, prošle kao bose po trnju, zasluženo takođe. I to bi bilo to. Život teče dalje. Vidimo se iduće godine, ako se vidimo. Da se počastimo, izgrlimo i izljubimo, to svakako. Ovu epizodu serijala Čitanje pozorišta završavamo u Temišvaru, osvrtom na nekoliko predstava koje su prikazane na Međunarodnom pozorišnom festivalu, koji je ove godine održan pod sloganom Heroji i antiheroji. Predstava koja je ostavila najsnažniji utisak na ovog hroničara došla je u Temišvar iz Bukurešta. Ispočetka je sve na izgled delovalo trivialno. U baru Argo na jednom grčkom ostrvu okupljaju se šestorica argonauta. Svi do jednog puni sebe, snažni i lepi kao Apoloni, da bi posle 5 godina uz alkohol i drogu ljubavi MDA evocirali uspomene na svoje junačko putovanje i brojne ljubavne podvige. Kako predstava odmiče, lascivne priče presnog, pijanog sleng govora, koje pršte od mačizma, seksizma i mizoginije, prožimaju uznemirajuće retrospekcije Euripidove Medeje. Odjednom dva sveta, onaj antičke grčke i ovaj današnji,
dva teksta koji su u kontrastu i opoziciji, praktično dve predstave koje počivaju na različitim estetikama i poetikama, postaju komplementarni, prožimaju se, dopunjuju i grade novu strukturu, nova savremena značenja. Predstava reditelja Andrea Majerija i dramaturga Jonuta Sociua izvanredan je, pametan, promišljen i originalan primer dekonstrukcije i rekontekstualizacije legendarnog mita o Argonautima, junačkom putovanju i podvizima. Interpolirajući u osnovnu priču koja se odvija u baru četiri ključne scene iz Euripidove Medeje, autori impliciraju pitanja rodne ravnopravnosti, diskriminacije, mačizma i seksizma, mizoginije, senzibilnosti žena, muške arogancije, ali i pre svega muške slabosti i ranjivosti, poljuljanog maskulinog identiteta, planetarne usamljenosti i nesigurnosti. Kako predstava odmiče, tekstualnim i estetičkim rezovima, reditelj suptilno iznosi Medejine i Jasonove argumente, ostavljajući gledaocima zamišljenost nad odgovorima. Svi likovi su deca bogova, a svoj savremeni identitet grade kroz vrlo specifičan odnos prema roditeljima. Oslobođeni aure mita i neprikosnovene snage svojih božanskih predaka, antiheroji po prevashodstvu, ovi dečaci su tek obični smrtnici, ranjivi, nesigurni i suštinski usamljeni. Pitanje je sad, da li mačo tipovi koji nemaju dovoljno snage čak ni da oslobode sopstvenu seksualnost, zapravo strahuju od jakih žena, kakva je bila Medeja. Odlično mišljena i odigrana predstava, vanredno duhovita u obilju pitanja i tema koje otvara, u kojoj šestorica mladih glumaca suvereno, emotivno, snažno, precizno, minuciozno, plastično, ubedljivo, uvedljivo i naizgled lako, demonstriraju umetnost glumačke igre par excellence, od govornih partitura do scenskog pokreta. Svaka čast. No, вот если я умру, и дай бог существует рай, и меня встретят на пороге и спросят, кто ты такой, то наш Гамлет – это то, что я ответил бы на этот вопрос. Sociopata Hamlet predstava je državnog dramskog pozorišta Old House iz Novosibirska. Moderno dizajnirana, urađena u formi video igrice, predstava reditelja Andreja Prikotenka autorska je varijacija i dekonstrukcija svima poznate priče. Zaplet je skoro u potpunosti izmenjen. U originalni tekst su interpolirani drugi tekstovi, neki su i dopisani, sudbonosnog pitanja biti ili ne biti nema. Tačnije, ono više nije relevantno za vreme i svet u kojem živimo. Taj svet i to vreme su virtuelni i multimedijalni, a stvarni svet kao i da ne postoji izvan veštačkog, stvorenog u glavi naslovnog junaka. Otuda je današnji Hamlet antiheroj i sociopata, neosetljiv na okruženje, a ne filozof niti pregalac koji bi da popravili izglobljeni svet. Jer sociopata je prototip našeg doba, The Next Door Boy. Šekspir je napisao izuzetno delo. Međutim, postoje razni prevod. Imate preko 20 njegovih prevoda samo na ruski jezik, ali šekspirovskim jezikom više niko ne govori jer je prepun arhaizama. Kada su u pitanju prevodi klasičnih dela, Pasternaka, Lozinskog, da ih više i ne nabrajam, oni ne mogu da dopru do čitalaca. Hteli smo da dobijemo Hamleta koji će govoriti našim jezikom. Ta priča ostavlja snažan emotivni utisak. Jedino sopstvenim rečima možemo iskazati šta nas to obespokojava i u nama izaziva snažna osjećanja. У
мне кажется, что сегодня он герой же должен быть, да? Современный Хамлет би морао да буде јунак, да устане против система. Међутим, данас је тешко дати формулацију героја. Зато се читава прича одиграва у самом Хамлету. У томе је трагика данашњица, што Хамлета готово и нема. Njegovo pravo ja je sakriveno. Svi smo mi hrabri daleko od oči u javnosti. Tad smo u stanju da srušimo zidove poroka, kako kaže sam Hamlet, a u stvari smo ljudi vredni žaljenja. Na festivalu je odigrana i predstava Kokana Mladenovića Swan Lake Revisited u produkciji Mađarskog državnog pozorišta Čiki Gergelj iz Temišvara. Inspirisana libretom poznatog baleta Labudovo jezero, Andersenovim bajkama koje je koristio Čajkovski, ali i radioničarskim radom i improvizacijama, predstava našeg reditelja na granici između poezije i drame uspostavlja na ironičan, duhovit i politički nekorektan način nesvakidašnju vezu između belog baleta i angažovanog pozorišta, a sve to na nekoj opustošenoj Eliotovskoj zemlji. Svet je uništen, ali je bar politički korektan. Po formi, estetici i poetici, predstava podsjeća na prethodni Mladenovićev rad u istom pozorištu, na sonet 66 po Šekspiru. Heroji i antiheroji, celebrity i reality, to je slika i prilika našeg doba. To su junaci i antijunaci vremena u kojem živimo. Gledali ste Čitanje pozorišta. Hvala vam na pažnji. Vidimo se.